Ja sam donela odluku i ovo ajde odmah da iznesemo. On došao sinoć i zajče bilenu nedelju. Koliko hoćeš grojice da tu reći? Ukacete. Se otoči odmah i tu ću kao lani da raspodelim ko mi ono sak sitno, ne ono mnogo. Ali imaš dosta grojice. Pa imam, ću da vidim, ako ono ja ću uzem još negde kacu i volim. Neću više da se je bavim sa ide. Na sigurno, gde ćeš bačvu? Bačvu ću da ja izgorim i da se ogrejem na nju. Ja kažem na mojega brativu, ja sam ide na deda Mićinu bačvu se grejala, sad ću se grejem i na moju. Kad smo razvaljali radnju njegovu gore, ono bila još bačva u podru. I dotera moju kod mene te se ja greje. Ja to tako vodito. Yes. Možemo da vrevimo po starinski onako, kako je bilo ranije ovde u Trnovac. Je li ima neki krstovi ovde ili zapis? Pa ima neki krstovi, ali tije krstovi ima Stara Sveta Petka, pa ima Sveti Ilija, pa ima Prokoplje, po polje na gore kad pojdeš, koje još imaš, ima Spasovden, pa Trojica ovde, pa još te vas znam tija đavoli. A to je Stara Sveta Petka baš odokle sam ja u to imanje. I sve se batalilo? Pa sve u ledine i u trnje sad raste gore. U crno trnje, ja ne sam išla 2 godine i spremam se dim da vidim kako je. Ali još ne možda se doredi red. Da ja otidem pa da vidim. Bude krsati padan. Jel ono, to i kada je još te toj podignuto bilo. Jel ono, to je bili od tuj Staru Sveta Petku preselili krstovi ovam poblizo, pa ti je što iselili, oni posvi izmreli. A od, iz koju sam ja kuću i još taj familija, taj koja je, ono im se počelo dešava, bilo šteta u stoku, i oni tada im rekli neki da treba da podignu si krst gore. I oni uznu moj deda i još jedan i podignu krst gore i taj si krsta koji sedi. On je baš u Čičami i Odragovo mesto, a baš ovako od uzdole moje. I tako ti je to. A je li išla li ti je ranije u staro vreme? Pa pričali mi da su išle li ti je, a ja to i ne znam. Da li sam bila malecka, da li sam se rodila bila, to i ne znam. Ali znam da su mi pričali da su li ti je išle, nošene. Ovo je po polje, po ovo je išli svud redom. Ali ja to se ne sećam. A kakav je red kad se dođe na taj krs? Šta se radi? Možete to da mi kažete? Pa kakvo se radi? Kakvo se raboti zapravo? Pa prekrstiš se i zapališ sveče ovoja. Ranije moj deda kad je bil živ i njegov brat rođeni i još jedan tu iz familije u brato nisu na svaku Sveta Petku na 8. avgusta. Stalno su išli da preseču kolač kod taj krs. Ali posle kako deda više ne mogel, posle deda je umrel, ti je izmreli, oni ima nul, jer oni slave Petkovicu. I onda, kad po 2 kolača mesili, jedan za gore da se nosi, a jedan za kod kuću kao slavu da preseču. Pa kad on umreli, to je sve manuto, ovi ja moji uzeli pa sabrali u tija 2 kolača u jedan, i tako sam 1 mesec samo, ali tu i ne idu. Tata mi je umrel, nema to ja. Koji će da... Igrali smo se svi zajedno, ne imalo igračke, ne imalo. Pravilo se lutke od krpine, ušivalo se.
Pa se to i tako igramo, pa idemo tam, igramo se, idemo sa sovci, igramo klikeri. Igraju sa noja, kako se zoveše, djavolini oni ja, što se bije, ne mogu sad da se setim kako izoveom ono, prošlo mnogo godine pa sam i zaboravila. Ali idemo sovce, igramo se i sa sovce tam, vezujemo ljuljaške, ljuljamo se. Da tvoj znaš kvo je bilo kad je bilo odavna, nema to i ne i malo ko sad, Bože, deca utrpani si igračke, ne možda, a tega im nemaš. Ja sam živjela, ne imalo ni slatkiši toliko, ne imalo ništa. A ja pekme sam jela, sad ga ne jedem, evo. A tad mojine možda zavrtu pekme za mene. A samo tata mi je radel bil šef mesne kancelarije, radel po opštinu. I kad ide u Knjaževac nešto, mi se s brata nadamo sad će ni donese bombone. I oni afišečići uviti, doneseni bombone. Mi se radujemo, sve se bijemo s pet u dupe. Nema to i takvo ti je bilo od, kad smo bili deca, zimi se sankam, ono ne i sana, ne i malo sana, nego onoj skovano od daske, jer džak s vama, pa se vozi po sneg sve mokar. Noge mokre sve i ništa ni ne falelo. Ali eto sad, drugše vreme došlo ne kao što kad smo mi bili. Ja što kažem, i po njivu me moji vodili. I ja kao dete uzmem pa vežem mačku pa vodim po polje vezanu mačku. Pa deda posle uzme pa mi kupi jare da vodim jare da ne vodim mačku. Kako ti je to bilo tam? Igramo se, pravimo s kaminke, ono ja tam kad po polje. A ja sam bila brljiva od deteta, pa sam uzela, pa sam, oni legnu danju kad ručaju da se odmore, a ja dovatim srpel matiku, pa tad idem te ono, žnjem, kopam, pa posečem stručje, beli svet kukuruz da me ubiju kad se dignu. Takvo je detinjstvo bilo, ali onoj se ne imalo. Ja znam ono, mnogo ne manje. Ono moj, baš ta posle imal pare. A prvi put kad sam ja bila kod njega, on ne imal ni on. Kupi mi neki paraman za 1. maj, jel za Velikden, i posle za tu Sveta Petku našu, za, kad je za Većina, u avgust, i to i nema. Brat mi nema u kvo da se obuje. Maća mi nema u kakvo da obleče bluzu, ono tad ne su išle devojke same kao sad, nego sve mora da ide mati sa s njim. Ne se puštalo. Sve da te pazi, da te gleda. Ja nisam mogla ni bila devojčata, ali eto. Kao dete sam se si oženila. U 16. godinu sam oženila, u 17. sam rodila. Eto, u 36. godinu sinu sam te rekla, postala sam baba. I mu mater, to je sve. I rabotil si bre, i žel si, i kopal si, i išel si na rabotu, i deca čuvano, i nese i malo, ali smo nekako krpili. Mučili smo se. Kad nema, ono se čovjek stegne i nema i gotovo. A sad, Bože, ne može na dete da dokažeš kako je i što. Da mu kažeš nema. Nema to. Tako to. Ne znam drugo pote. A kako ste slavili Božić ovde u staro vreme? Pa ja od kako sam razaznala, ja znam uveče na slamu se unese, pa se dole prostre na slamu. Pa se ture i oresi u slamu i sve se, ono što si spremil, sve posno, sve narediš na slamu. Pa ono što se omesi, mesila se kuća, pa se mesil lojze, pa se mesilo ovčarnica, pa krave, pa njiva, pa sve toj. I od sve toj se odreže pomalo
i natura se u čašu u vino i pije se krevajci jedu uveče, a onoj sedi što je odsečeno u vino natureno, po ujutru baba i deda dadu na stoku tam da pojedu. Iz vino izvadeno i dadu na stoku. I isto se prekadi uveče sve to i ovoj, a od ujutru da se počne blaži, pa ako se oblaži žensko, će budu ženski jaganci, ako se oblaži muško, ono muške jaganci. Pa se pitije varile za Božić posle, pa se to je, bez pitije Božić ne bilo. Uvek se stvari za pitije, pa se oblaži, pa. To tako se poznu. A šta bude sa tu slamu? Ta slama prestoji na Božić prvi dan u kuću, a drugi dan se taj slama, mi ležimo deca po nju, igramo se. Ovaj, drugi dan ona ujutru se rano ovaj, odnese pod voćke da su pali, pod svaku voćku pomalo i u vinograd deda zametne skoš i odnese u vinograd, upali u vinograd pomalo o tu slamu. Jer to je kao bilo za rod, za šta li je, ne znam. Je li bio neki dan da se pravio neki kolač, da se stavlja zrnevlje u njega, pa fasulji? Pa na Božić. A to je neki drugi kolač? Pa to je kao, kako ga zveoše, to je za sreću. Turi se para, i od svaja se turi, od slamku, od bob, od grašac, od pasulj, od kukuruz, od žito, od sve što god se ima. Od dren se granđa turi, a turi se i po ne, onaj, ove pare što vo, sitneve, kako se, ali to se turi jedna, da li će turiš dinar, da li dva, i to i kad se slomi, koji kakvo najde, koji najde paru, toj se raduje, toj će bude srećan mnogo, toj. I toj se na Božić mesilo. A na ovo što ste rekli, na Trifuna, što se izlazi na Trifuna možda? Kod nas ne imalo Trifun ovde. A to je malo u Manjanci gore, to je kao za većina bilo. Ono kažu da je toj zadružna slava, pa ju slavilo celo selo. Ali kod nas to i ne ovde imalo. I to se ne ovde slavilo. To je 14. februar. Uh-huh. A Todora? Na Todoricu? Pa na Todoricu nema kod nas ništa. Koji oče, on ide u crkvu i praznike, to ne raboti se. Kažu, u koji raboti ima sveti Todor, on će da vizuje mnogo ovo je, zmije, smokovi. Mm-hmm. A ne imalo da se slavi ništa. Ima neki u neko samo slavi slavu sveti Todor. Ali kod nas ovde to i ne imalo nikoj. Mm-hmm. Ali to i kao u crkvu da se ide, da crkvena slava. A je se postilo? Pa postilo se, svaki post se postil, a ja nikako se ne mogu setim da su moji toliko postili. Ovaj, postil se petak, tako ajde da se baš ne blaži sreda, a tija postoje, a ima koji postoji dan danas, a i tad postili cel post. A ja, mi to ne smo postili. A to je kad su posti ono, da bome da se posti. Ali pamtite na Đurđevdan ili na Đurđovdan, kako kažete? Đurđevdan. Đurđev sa Đ. Jer, jel pamtite da se onda tad nešto radelo, da se nešto se jagnjići ili da se išlo na vodu? Ja ne znam, mi Đurđevdane smo slavili i ne znam toj kako je, ali toj se klali jaganci obavezno na Đurđevdan, da se zakolje jagnje. Dok je imalo jaganci, ono se klalo, ali ne svaki, koji slavi slavu, on je klal.
A ima neki koji si za vatir, to je samo da si za koljena Đurđevdan. A ne da baš slavi da ovo, ali da za kolje to je. Ali, da li ste možda videli kako je to, recimo, mislim da se to zove premlaz, da se na taj dan... O, to je predan dan pred Đurđevdan. Bilo. Taj premlaz. Izviju se venci jutrom rano u reku i zakače se na drvo i idute se na pasu ovce i kad se dojde se s ovce, ono se tad turi granje od vrbuna kad piju kod ovce, pa se turi onoj ispleten menčić iz onoj dole gde je sud onaj od kotle gde da se muzu ovce, pa se turi kravaj opečen je ovako volki, posred ovak provrten samo kao krug, turi se na, ovaj, na toj, pa se tad muzu ovce u njega. I turi se i jajce ispod dole da stoji ispod lonac i sve toj, pa se to jajce tamo odnesete se zakopa u brobinčelo. Da se roje i jaganci kao brobinci što su. I tako se premuzu toj ovce i tagaj se tam pa pušte. A ono i turi se na ovcu venac na glavu, što je ispleten bil ujutru. Kad se premuzuje na prvu ovcu koju ono je oture venac. A ono i posle redom se muzuva u toj takoj. A šta bude s taj kravaj? Sto pa kravaj? Taj kravaj da du izlome pa da du na ovce da pojedu. Svaki odlomi od ovcu, pa je odadeš usta i ona pojede. Svaka. Bilo svašta. To više nema? Pa nema, nema ni ovce koje da čuva. To ako ima jedno dvojica kod nas u Saloda imaju ovce, oni to ima nuli, više ne rabote. A više ovce nema toliko. A bere se za venac, ujutru se ide rano po cveće, ili se uveče nabere što da se prete venacat. Pa se zberu žene u reku Beli Svet, pa to i ajde da izvijemo venac, ajde. Ali zdravac obavezno se tura. Ide se za Đurđevenu zdravac u planinu, u gore se niko ne ide. A na Velikdan, jeste mesili i tada neki kravaj? Pa na Velikdan se mese kravajci iz peraške. Još ako ideš u gosti negde pa da poneseš kravajci, peraške, baška, kravajci iz peraške, kad je nešto ovaj. A to je i onaj lepso mesi kad se mesi za Velikdan, kad ono se mesi lepso s jajce. Može i peraška turi u njega, a može i čisto belo jajce da se turi. Ja si i sad to omesim. Kad mesim za Velikdan, ja omesim jedno lepče, pa turim jajce u njega. Na peraške se to je, ali ranije se mnogo turale peraške u kravajci. Pa još kada ideš negdje da poneseš, ono tagaj, to je Bože, da se tam s peraške nose. Da. Tako ti. A kako se spremalo za Velikdan, za ručak? Je bio neki poseban ručak? Pa dobro, mnogo se bolje spremi ne pre ovakad je svaki dan. Spremi se kujka, ako imaš nešto za kolješ, ako nemaš, možeš i ćurku, možeš i gustku, možeš prase, jagnje, kakvo ima koji to je kolje. Spremiš isto čorbu, supu, sarme, paprike, kako i kakvo. To je... Kao i praznih svaki, ali eto. A peraške se načine više, pa se kuj dojde, oni davaju, pa na svakoga dadeš perašku.
Pa se na decu što su se raduvali deca za peraške. Bože, ja sad i ne milo za peraške. A na koji dan se farbale peraške, bojile peraške? Mastile, kako vi kažete? Pa bojimo, mi kažemo. Uh-huh. Ali, pa jel u petak, veliki petak, ili u četvrtak. Ako neki ne može u četvrtak na veliki petak, pa baš koji ne stigali da ga je on i u subotu to i učini. Ranije se činilo i u Varbeve i u Voja, a sad mahom u Lukovinje tako. Neki uzimave Varbe te činili. U Lukovinje pa tad na, vežemo travke na, u jajca sa, u čarapu, pa i turimo u Lukovinje, a ne dojdu šerene i tako. To i pročinimo. A je bilo nešto u staro vreme da se pričeste na Velikdan? Pa to je ako idu u crkvu. Tam ko ide da se pričestuje, a moji ne su išli. I ne sam, i ja ne sam išla. Moj tata bil stari komunista. I on to i ne volel uopšte. Mm-hmm. I tako i mene učili i ja ne sam išla po crkve. Niti sad volim popovi. Pa kad je sahrana, ne nosi se toliko ništa. Kad nije subota se ne padne, ono se ne nosi. Ponese se gore jedan hleb, te se izlomi, rakija, vino. A drugo se ne nosi toliko, a kad je subota se padne, onda se nosi korpa, pa kad se on sahrani, onda se posluži sve, to i se stavite, kao i obično kad je trpeza, kad se stavlja subota 40 dana sve. A kad je samo ovako, ono samo se to i ponese i tam kad se zakopa i ajde, vraćaju se kući i onda to i se tad ruča. To je trpeza? Ne, to je sahrana. Aha. Da se vrnu i da kad se vrnu, naruča koji god. Ali ovde ide obično najbližnja familija i da se ruča. Ne idu svi. Kao i u neka sela idu svi što idu na sahranu. Oni idu na ručak. A ovde kod nas ne. Kod nas samo koji su si bližnji, oni idu. E, posle na subotu idu kad je subota i dalje posle za ove trpeze koje. A za subotu se ne priča nikome, koji si je familija, on znaje i ide. I koji je išao na subotu, to me posle javlju dalje za 40 dana, za pola godinu, za godinu. To su trpeze? To su trpeze posle. A na trpeze se isto vraća u kuću? Da, tam na groblje se obavi. Sem da nema koji kod kuću, pa onda da tam sve posluže samo na groblje. Ali kod nas ne imalo do srta koji nikoj. Sve to i si se tam obavi, ko se obavi i vrate se i ručaju. A na koji dan se izlazi na groblje? Recimo ima u godini neki kao zadušnice ili neki dani kad zadušnice izlazite? Zadušnice ima jesenje i proletnje. I na njih se ide na groblje, a ide se ovak na svaki praznik. I na Velikden se ide, i na Božić, i na, ja, mi slavimo ovde slavu Sveti Nikolu, idem eto kad je Sveta Petka leti, idem i na to, i na groblje se ide. I ide kad je Petrovden, ide se kad je gospodžindan, takvo toj. Ali to je na tija, na Petrovden, na gospodžindan, toj koji me su baš skoro mreli. Oni idu za nekoliko godine takoj, a posle već manu, pa si idu ovak samo na praznici. Ali praznici ko me kakva slava, takoj ide. Ide se i na Trojicu. A se nosi nešto? Pa za na grob sad počemo, samo koliko uzmeš tam da ostaviš i više ništa. Ja se sećam da sam u Debelicu videla da su ostavljeni krvajčići.
Pa to se ponese za na grob da se ostave. Mali oni? Da. A mi, kako? Kad za trapezu mi zovemo paskurnice. A sad posle si kravajčići. I ja kad idem na groblje, ja se omesim ti ja takvi kravajčići i te ponesem. I za dušnice kad su i sve. Pa na zadušnice kad otidem, ja ne samo kod moji, nego otidem koji mi je po familija, tamo vam zapališ sveču, staviš kravaj. I tako. A kakva je razlika između kravaj i ta paskurica što ste rekli? Pa to je isto, kad pogledaš kravaj i paskurica, nosi isto. Ali samo za trpeze se zove paskurnica, a ovakvi zovemo kravajčići za groblje da omesimo. Ajde mesim, i kad mesim, kad to treba da im na grobu, ja kažem, čekaj prvo da naturam kravajčići, da opečem, pa tada ja ću budu.